Zato su nam potrebne razvojne banke. Deo sredstava koji bi išao preko Fonda za razvoj, ukoliko bi se formirale i razvojne banke, pre svega razvojna banka Vojvodine, razvojna banka Kosova i Metohije i ono što morate da propagirate ovde, Niš treba da ima razvojnu banku. U Nemačkoj svaka pokrajina ima razvojnu banku. U Švajcarskoj svaki kanton ima svoju razvojnu banku. Niš je veličine Niš i okolina su veličine jednog švajcarskog kantona. Zašto Niš ne bi imao razvojnu banku? Zašto pare od ovih, od prodaje Telekoma, koja će nažalost da se desi, iako je to nonsens ekonomski, da prodajete najuspešnije preduzeće onda kada mu je najniža cena u istoriji. Danas se ne prodaje, danas se kupuje. Danas sam Telekom može da kupi Telekom u Makedoniji, Telekom u Crnoj Gori, Telekom u Rumuniji. Ali vlada će to da učini. Znači, prave glupost. Prodaju uspešno preduzeće umesto da kupuje druga. Ali dobro, desit će se, mi to ne možemo da promenimo, ali moramo da kritikujemo na svakom koraku. Te pare koje će se dobiti, one moraju da dođu u Fond za razvoj Republike Srbije i one moraju da dođu u Razvojnu banku i Vojvodine, i Kosova i Metohije, i u Razvojnu banku Niša. Vi treba u Skupštini da budete inicijatori toga da Niš ima svoju razvojnu banku. Tražite pare od Telekoma. Ako su dobili u Vojvodini od NIS-a pare, zašto vi niste dobili od Filipa Morisa? Tražite sada kroz ovo, budete inicijatori toga. Znači, ponovit ću, građevinarstvo i privreda moraju da dobiju žive pare. Tako se pokreće cela privreda.